gospodo, dobro veče i dobrodošli na veče humora i satire sa Dragutinom, Karlom Minićem i prijateljima, njegovim, ali i našim prijateljima. Hvala Karlu što je došao večeras, srdačnu dobrodošlicu mu želim, a da predstavim i druge učesnike goste, to je Slobodan Simić i Bojan Ljubenović, satiričar iz Beograda. Ivko Mihajlović, naše gore list. Dobrodošlica i njima, a za muziku je zadužen Branko Simić. Ovo veče je svojevrsna promocija našeg međunarodnog festivala humora i satire Zlatna kaciga. Na ovaj način naš festival živi preko cijele godine i da vas podsjetim, tema ovogodišnjeg konkursa festivala za odrasle naravno pisane, crtana forma je fudbal, a za mlade do 18 godina Facebook. Imate dovoljno vremena do 20. februara 2014. da pišete, crtate i pošaljete svoje radove. E sada, hvala Dragutinu Karlu Miniću još jednom. Ja imam ovdje jednu pozamašnu biografiju njegovu. Krušeljanin na privrednom radu u Beogradu, znači bogata radna, ali bogata i svalačka biografija, naravno znate svi da je rođen u Kruševcu, da je bio glavni urednik politikinih TV politike, TV revije, magazina Plus, da je poslije izbacivanja iz politike našao azil u ošišanom ježu, pa da je po povratku bio pomoćnik glavnog urednika Bazara, da je imao kolumne u TV reviji, zatim u Blicu, potom u politici rubriku Satirikon i tako dalje, tako dalje, da je autor više od desetak tako knjiga, Karlo, dobitnik mnogobrojnih značajnih nagrada, srpskih, naravno, i nagrade Zlatna kaciga u Kruševcu, čiji festival čada se promovišemo na svoj način, da je dobitnik i nagrade i na strani, što bi rekli u inostranstvu, da je autor i satiriče monodrame za mlade matorci ili ta nesnosna stvorenja itd. itd. prevede na mnoge jezike. Pa Karlo, mi tebi dajemo prvi krug da započneš, možda nešto da kažeš svojim Kruševljanima, kako se osjećaš, da li imaš tremu kad si u svom gradu, kako je to biti na privrednom radu u Beogradu, da li ti pripadaš tom beogradskom satiričnom krugu, a nisi Beograđanin itd. itd. Izvoli. Možemo izlaz da nađemo. Hvala vam što ste došli u ovolikom broju. Osim svojih prijatelja, ja tu imam i rođaka. Tako da sam obezbedio aplauz. Nećete verovati, rođak mi je i Boba Dragićević, doduše po babine linije. Ja jesam Kruševljanin na privremenom radu u Beogradu. Šta da radim, volim Kruševac, dolazim stalno ovdje, tu mi je rođena sestra i sestrići. Molim? Ko? Svi su mi tu, tu mi je školski drug Tomaš i pored toga ja ću pročitati jedan aforizam, možda će Tomaš da se naljuti, ali nema veze. Kaže, kad je Tito ukinuo kralja, komunisti su povikali to care. Izvini Tomaš. Mi smo svojevremeno prešli Albaniju, a sad su Albanci prešli nas. Opkoljeni smo Evropskom unijom, ali Srbin se ne predaje. Kad mi uđemo u Evropsku uniju, rasturit ćemo je kao Jugoslaviju. Uspešni pretražuju po Google-u, a neuspešni po kontejneru. I popovi idu u kladionicu, da i njih Bog pogleda. Žena laže iz straha, a političar iz zadovoljstva. Radnika Bože da otpusti svako, a penzionera, kao sam ja, samo Sveti Petar lično. Jednom penzioneru je vozačka dozvola produžena na samo 3 godine, a drugom još kraće, doživotno. Ako nas napade neka strana sila, pustit ćemo navijače na njih.
Stoku imamo, ali nam fale goveda, svinje, ovce. Sad ću jednu priču, sad je baš aktualna Nobelova nagrada. Dugo sam se borio sa jednom uznemiravajućim mišljom. Šta ako dobijem Nobelovu nagradu za književnost? Ne zato što je nezasluženo. Uostalom, još je sam Alfred Nobel tu nagradu namenio pisima idealističkih tendencija. Nego što su se te nagrade izgubile moralni kredibilitet, pogotovo nagrada za mir koja se uporno dodeljuje ljudima koji izazivaju ratove, a kandidati su bili Hitler 39. kao i Stalin 48. Priznaćete da se ta nagrada reflektuje i na ostale, pogotovo na onu za književnost. Dakle, odbio bih je. Ali kako? Na koji način? Svakako ne kao što je to uradio Jean-Paul Sartre, koji nije želao da pored tri svoje imena ima i odrednicu Nobelovac. To bi rekao bio neki drugi čovjek. Ne ni kao Miroslav Kržak, koji u novinama najavljivao kako bi je odbio. Valjda nije hteo da dobije pre Josipa Broza, jer su iste godine bili tamo. Ako učim to javno, izbio bi skandal svetskih razmjera. Zatim, možda bi me lokalno društvo pisaca isključilo iz članstva, prijatelji rodbina bi me zbog bacanja para u vetar proglasili budalom, a žene i deca bi me prekorno gledala do kraja života. A onda sam se dosetio. Kako sam vaspitavan u građanskoj familiji iz srpske provincije, gde je učtivost nalagala izbjegavanje svakog skandala i publiciteta, pogotovo negativnog, uputio sam Nobelovom komitetu ovo pismo o namerama. Draga gospodo, zbog pada moralnog autoriteta vaše nagrade, koja je žrtva ideološko-političkih okvira, a radi izbjegavanja skandala svake vrste, upozoravam vas da u budućnosti ne računate na mene. Učtim i za malo vaš taj. Postscriptum. Ukoliko postoji administrativne mogućnosti da ne primim nagradu, a da mi se uplati novčani iznos, stojim vam na raspolaganju. Ne znam kako su gospoda iz komiteta primili ovo moje pismo. Možda ih je rasrdilo, jer već dugo nema nikakvog odgovora o njih. Jedino me teši što iz godine u godinu vidim da je moje upozorenje urodilo plodom. Uostalom, ako Nobelovu nagradu nisu dobili jedan Lev Tolstoj, pa Mark Twain, James Joyce, Anton Pavlović Čehov, a ne moram ni ja. Hvala Karlo, mi smo zadovoljili da će biti neka dva kruga, vidim ja da će to više biti više krugova večeras. Slobodan Simić, nije nepoznat našoj publici, dobitnik dva puta na našem festivalu i dva puta dobio nagradu Zlatna kaciga. Takođe držim jednu bogatu biografiju i radnu i stvaralačku i umetničku. Reći ću da je rođen u Užicu, specijalista psihijatrije, specijalista sudske psihijatrije, da se prvi put oglasio u Glasu omladine u Novom Sadu 85. godine aforizmima, da je pisac aforizama i priča. Saradnja u periodici od 85. do današnjih dana, sva poznata izdanja, listovi, časopise, da ne nabrajam. Da je zastupljeno antologijama, izborima i drugim knjigama koje su priredili Aleksandar Baljak, Milan Vržina, Ratko Božović, Vitomir Teofilović, Đorđe Otašević, Vesna Demčić i tako dalje, da je član redakcije uredništva časopisa, nekoliko tih časopisa, da je priredio, što je jako zanimljivo i vezano za njegov zavičaj, nekoliko knjiga koje govore o njegovom zavičaju, znači lokal patriota, da je beležimo članstvo u književnim i drugim udruženjima, značajne nagrade odlikovanja poput Karla, objavio oko desetak knjiga, preveden na mnoge strane jezike, o njemu su takođe pisali, a pisao je i Karlo njemu. E sad, u dve rečenice, Karlo, predstavi ti nama Slobodana Simića, pa će on posle da se predstavi svojim. Kako bi ti predstavio jednu rečenici? Pisao si o njemu, koliko ja znam? Ja sam i pisao ono meni. No? Prve recenzije jedne moje knjige. Jeste. Štampano. Mogu da mu uzvratim sve najlepše rekao meni, čime se ja potpuno slažem. A ja on imao bi također rekao sve najlepše. To je Užičanin koji brzo misli, obrazovan, psihijatar, tako da on nama služi više kao korektiv, nama satiričarima, jer nam je takav čovjek potreban. Mi imamo jedan udruženje, jedan kauč, malo jedan od nas legne i tako nas on malo popravi, generalku, i uspevamo da držimo taj korak satirični, mada je teško biti satiričar u današnje vreme. I Juvenal je rekao, u današnje vreme
teško je ne pisati satiru. Mi se toga držimo. Ne možemo da ne pišemo satiru, mada prolazimo kako prolazimo. Da? Hvala, ja bi za svoju biografiju još samo dodao jednu vrlo bitnu odrednicu. Karlov prijatelj, što se očigledno vidi po njegovom izlaganju, a na neki način su Užice i Kruševac faktički sad braća po duhu. Tako da volimo Kruševac, Užičani vole Kruševac. Evo, pročitat ću malo aforizama. Demokratiju nemamo. Hoćete li nešto sa roštiljem? Nismo mi ni tražili ceo kapitalizam, samo njihove plate. Bog čuva Srbe za eksperimente. Neće nama Amerika diktirati. Da će nam otkucati. U Srbiji nema diskriminacije. Svi građani se tretiraju kao stok. I mi konja za trku imamo. Šteta što smo ga pojeli. Dva i dva su četiri. Plus PDV, republički doprinos i gradska taksa. Dobrodošli u Srbiju. Šta imate od oružja? Imamo mnogo stranaka, ali srećom sve su isti partiji. Ne mogu da sudim o srpskoj politici. Nisam završio medicinski fakultet. Narod neće umreti od gladi. Pogađajte dalje. Bio sam u nacionalnom restoranu. Naručio ubistvo i popio batine. Vlast kvari ljude. Zato na funkcije ne biramo ljude. Hvala. Rečenice, s obzirom da ovo veče Dragutin Karlo Minić prijateljima. A rečenica, nekoliko rečenica, kako bi vi predstavili Karla, sem što ste prijatelji? Ili je to dovoljno? Karlo? Da, da. Pa ovde je nezgodno, pošto ga svi poznaju, a drugo što imaju u onako humorističkim krugovima, kad neko počne mnogo te hvali, kaže, idi odmah izvedi rezultate da ti nije nešto poremetilo. Nemamo mi običaj mnogo da se hvalimo, mi se više zezamo, znači šalimo se tako. Međutim, ajde, ja mogu da kažem da je Karlo bio da neverovatno dobar čovjek. Znači, dobar je čovjek, stvarno mislim onako simpatičan, ima tu simpatičnu facu, ima krupne oči. Realno gledano, znači, evo, kad ga neko ne poznaje, ako pogleda ovakvog čovjeka, ovako sa svojim krupnim, toplim očima, s brkovima, prijatan, jedan zaista, odmah bi poželeo čovjek se upozna sa njim. I tu se zezna, ali dobro, ali u realno gledano ovako, stvarno koliko sam ja do sada sa njim, a to je poprilično dugo, već sam počeo i ja da dobijem njegovu boju, sviđa mi se njegova boja, on je moj idol. Želim takvu boju da imam i ja, da je doživim. Uglavnom, znači, on je meni, neću da kažem da je kao otac, to je ono kao on je kao otac. Ne, on je kao moj teča. Ja sam imao jednog mog teču i mnogo sam ga voleo i meni je Karlo kao neki moj teča. Eto, toliko mogu da kažem o Karlo Miniću. A tog teču sam najviše voleo. Hvala. A sa nama večeras i Bojan Ljubenović, satiričar, koji piše aforizme, kratke priče, urednik rubrike Trn u večernjim novostima, inače rođen je u Beogradu, objavio nekoliko knjiga aforizama i priča, zastupljen u
zbiljskih kratkih priča, antiratnih priča, koautor knjige Metafore doktora Zorana Đinđića, nagrade Mladi jež 2000-te, Zlatna čiva 2007-me, Vibova 2007-me, ponovo Zlatna čiva 2008-me, zastupljen u brojnim antologijama satire, objavljen mnogim pisanim elektronskim satiričnim časopisima, radi kao novinar u Beogradu. Evo, Bojane, otkud vi u ovom društvu, kako ste vi postali prijatelj Dragutina Krajominića? Samo malo. Dobro večer. Njemu samo ujka. Ne, on nije deča, nije mi ni ujka. On je jedan dragi kolega, beskreno duhovit čovjek. Ja sam veoma srećan što sam večeras ovde sa vama i u krugu Karlovih prijatelja. Ja sam prvi put u Krušnicu, ako se ne varam, možda drugi put, ali bio sam mali kad sam bio prvi put. Drago mi je da sam večeras sa vama i ja ću vam pročitati nešto aforizama iz svojih nekoliko knjiga. Gledao sam danas u pasulj, ali meso nigde nisam video. Šta mi vredi što sam glup, kada je to mesto u našoj vladi već popunjeno? Moje dete će se roditi u Srbiji. Jebo sam u kevu. Kao novina radim u Srbiji. Bolje i to nego da se drogiram. Deda i baba su mi Srbi, majka i otac su mi Srbi, a i ja sam Srbin. Velika je to porodična tragedija. Vi ste lopov, na budžetu ili samo finansirajući? Jedna televizija je organizovala audiciju pod nazivom Ja nemam talenat i sve kandidate je zaposlila. Ne damo Kosovo, ne damo polovinu Kosova, ne damo četvrtinu Kosova. Mi kad nešto ne damo, ne damo do kraja. Radnicima koji se ispred vlade Srbije polivaju benzinom, ministri poručuju, džaba se ložite. Šta je to alternativna medicina u Srbiji? To je kad vas državni lekar pošalje kod svog kolege privatnika. Umro mi je bogati stric iz Amerike. Ja sam nasledio njegovu bolest. Vlast nam prodaje muda za bubrege, jer nemamo muda. Da li tajkuni preko svojih offshore kompanija potkradaju Srbiju? Of course. Danas sam podigao kredit. Vidimo se u Čitulji. Nećemo da živimo kao prosjaci, viču radnici. Nećemo da živimo kao radnici, viču prosjaci. Gradnja autoputa kroz Vojvodinu opet je stala. Opet se isprečila ravnica. Hvali se jedan radnik. Ja sam štrajkovao glađu još dok imamo šta da se jede. Srbija je kao ekspres restoran. Što nam naruče, mi odmah isporučimo. Citirali ste našeg ministra? Ma ne pričajte gluposti. Naravno, ovo su bili efekti, nisam tu bila ja. A sa nama je jedan osvedočeni kruševački satiričar, predstavnik na koga smo ponosni, pravi reprezent. Možda bi on voleo da bude kruševina na privrednom radu u Beogradu ili gde god. Evo ga večeras među Karlovim prijateljima, pre svega po peru, a znam da su prijatelji i ovako, što bi rekli, privatno.
Ivko Mihajlović. I mogla bi ja još u Ivku ovako, ali da ne preteram, on odlično zna šta ja mislim o njemu, iskoristila sam ovo Karlovo veče da eto, kažem ja par svojih učenica o njemu. Evo Ivko, nalaziš se u društvu Karlovih prijatelja, kako bi ti predstavio Dragutina Karla Minića? Karla Minića. Ovako, par rečenica. Evo, ja sam zapisao na papiriću. Aha, ajmo da čujem. Onako, vrlo kratko, aforistički. Da, da. Najefektniji golovi su oni postignuti direktno iz kornera. Dragutin Minić ima rubriku u nedeljnoj politici na zadatu temu koja se zove Karlov ugao. I kako bi rekli sinjski alkari, pogađa u sridu. To nije lako, ali Karlo uspeva. Hvala ti, Karlo, što ne zaboravljaš Kruševicu. Mi smo otišli iz Kruševica mnogi, ali smo Ivka ostavili ovde za pelcer. Da se muči. Izvoli Ivko, tvoj prvi krug. Slušam viđenog naprednjaka. Kakav je to radikal bio? Danas nisam umro, a bio sam u najužoj konkurenciji. Izbilo je 5 do 12, a mi još uvek sve u 16. Vezan sam za selo, korpom i torbom. Zaposleni traže plate, kao da im je to u ovoj oskudici najpotrebnije. Najviše treba ulagati u mlinsku industriju, da odvoji žito od kukolja. Crkva se meša u državne poslove, a kad nešto krene po zlu, onda je đavo kriv. Aforizam je priča koja se prerano završila. Našao sam srodnu dušu i njoj je dušu nosu. Ne mislim svojom glavom, umrežen sam. Snajperista pravi najbolji razdeljak. Svi Srbi pod jednu šljivu i još Afrička pa da nas vidi Bog. Prostor u kome se leči alkoholičar zove se šljok sok. Gde smo ono stali, pita Alzheimer. Vajkanje poltrona, dete bi prohodalo, a ja još uvek puzim. Kod nas trenutno vlada VD stanje. Vučić, Dačić, Vučić, Dačić, Vučić, Dačić. Narod, to je ono što zovu masovna žrtva. Plivamo u onome što je voda ni kriva ni dužna izbacila. Srećno da život ide dalje, inače ne bi ga bilo. Baci kosku, reče skelet skeletu. Koji li nam je, pa je ovakav kakav je. Na svetskom ribišpilu Srbija je otkinuta korpa. Secike sam je mafijaš početnik. Prodao sam kuću i tako pokrio osnovne životne troškove. Srbija je ostala bez Kosova. Polje mu je bilo i suviše široko. Najlepše je biti ministar. Rekonstruišu te, a tebi ništa. Pokrenuo sam sopstveni biznis. Preuzeo sam kamen od Sizifa. Hvala Ivko. Branko Simić. Hvala. Malo sam gledala. Ne, malo da odakle. Djeto moja, nekako prava, ne da mi mira, uvijek kada se kutim oči.
nešto primjetno, još malo da me primjeti niti jedno, biti malo prije nešto pa da je noš, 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 da li bi za jednu noć, a mene nikad ne bi imala, jer ja moram drugoj noć. Čim dede uzme unuka u krilo, proglase ga pedofilom. Sačuvali smo ćirilicu za neke bolje dane. Tvrde da su nas bombardovali za naše dobro. E, kad bismo mogli na dobro da uzvratimo dobrim. Što se ministarskih limuzina tiče, u našoj vladi je višak konjskih snaga. Sudeći po našim popovima, Sveti Jovan je krstio Isusa u džakuziju.